pokloniti nekome, kako da obradujemo porodicu i prijatelje, šta izabrati? E, odgovor na sva ta pitanja ima naša sledeća gošća, Ljiljana Marijanović iz modne kuće Mona, zato što je Mona osmislila, šta Ljiljana, dobro jutro, šta ste smislili, obradujte nas nekim popustima, recimo, to bi bilo sada lepo, nekim nagradnim igrama, jeste? E, dobro jutro, poštovanje, sedite. Dobro jutro, Srđane. Kako ste? Dobro sam, hvala. Sve smo to uradili. Odličan šlagvort mi je dala divna Snežana, koja je, mogu da kažem, sinonim jedne dame koja apsolutno može da nosi Monine proizvode, kao i svi drugi u ostalom, ti kao gospodin i tako dalje. Šta smo pripremili? Popusti su već aktualni u našim radnjama. Naravno, u svim radnjama, ali ni Mona tu nije izuzetak i to je samo zgodnija prilika da izađemo u susret onima koje volimo i kako bi uopšte tu priču o prazničoj euforiji mogli da pričamo bez poklona. Sad dok sam čekala, sam malo gledala po telefonu i nađem neki podatak kao psiholozi tvrde da se ljudi zapravo bolje osjećaju kad daruju, da smanjuje se čak i nivo hormona stresa u organizmu, da se poboljšava taj neki opšti osjećaj sreće i zadovoljstva. Jeste primetili da svi mislite? To je, mislim, svi negde žure, svi nešto gledaju, razmišljaju, gledaju one etikete, tražeći cenu, pitaju za popust, ili tako? Tako je, tako je. Dobro, kod nas ne pitaju za popust jer to već znaju, apsolutno, to se sve zna. Vidi se na izlazima, vidi se na društvenim mrežama, čuje se valjda kako ja to pričam i tako dalje. Dakle, to ne traže. Mislim da je priča o tom traženju precenjena, mislim da ljudi ne da vole taj metež i da one idu do grada, ali kad bi sad svako od nas postavio neko logično pitanje šta hoće, šta želi, šta ja želim, šta želiš ti, šta želi neko bilo ko. Želim jednostavno, najjednostavniji odgovor je jedan lep, praktičan, modern, funkcionalan poklon. E, šta je to za ženu i za muškarca? Krenete od muškaraca. Da krenemo od muškarca? Da. Što je najbolji poklon za muškarca? Za muškarca može da bude funkcionalna jedna praktična torba. Kožna torba. Bilo bi potpuno izlično da ja predložim nešto drugo, jel da dolazim iz Mone, ali... Kako to, neka poslovna torba? Može da bude poslovna torba, može da bude vikend torba, može da bude za svaki dan manja torba, manjeg formata. Može da bude jedan novčanik u zavisnosti od naših finansijskih mogućnosti. Ali da se stavi nešto u novčanik, znate kako se poklanja novčanik? Ne ide prazno. Mora nešto se stavi. Dobro, da, da. I to znam da se zapravo taj keš visoko kotira na listi poklona, nema sumnje. Ali mi smo osmislili jedan sofisticiran način tog poklanjanja keša, a to je zapravo gift kartica gde svako od nas može da dođe u Monu i da jednoj vrlo lepo dizajniranoj i lepo upakovanoj gift kartici diskretno pokloni novac osobi za koju sumlja da bi pogodio neki ukus ili na kraju krajeva želi da ona to samo da ne želi da rizikuje. Ne želi da rizikuje. E pa da, ali onda dolazimo u drugu vrstu problema, nije hteo da se potrudi, nije mogo da prepozna što ja to volim, što ja to želim i tako dalje. I zapravo sva tajna leži u tome da dođete kod nas u radnju, da kažete samo par nekih sitnica osobi koje želite poklona, onda će naši vešti prodavci da vam predlože šta bi to moglo biti, a zapravo je činjenica da u Moni sve, od tašni, kajčeva, novčanika, futrola, privezaka, bunda, zašto da ne, kaputa, zašto da ne, ili bilo kog drugog odemo predložiti. Ali je pod uslovom da je na popustu. Pod sve na popustu. Sve, da, kolekcija jesen, zima, apsolutno sve, i što se tiče tekstila, i što se tiče kože, i što se tiče galanterije, dakle sve na popustu i sad izuzetna prilika da se to sve da se kupovina realizuje. Spadate u one kompanije koje diktiraju modne trendove, koje govore šta je to što će biti aktualno u sledećoj sezoni. Da li je ovo sada neka vrsta rasprodaje onoga što je već proizvedeno, a sprema se neka nova kolekcija? Tako, sprema se nova kolekcija. Ja sam požurila pred svih i naravno obukla odmah nešto iz nove kolekcije. Ovo je pre-spring kolekcija, jeste. Ovo je plavi božanstveni kaputić. Sad, naravno, od sredine decembra, tačnije od 18. decembra je započela ta akcija koja će trajati naravno do početka nove sezone. Nama već 15. januara ulazi nova kolekcija, ta pre-spring kolekcija, tako da nema previše vremena za čekanje. Ja uvijek to sugerišem. Nema previše vremena za čekanje zato što posle nema brojeva, nema veličine, nema boja, uvijek nešto fali. Dakle, dok nas drži to prazničko raspoloženje i na kraju krajeva sat od kucava ispod jelke mora nešto da se nađe prema tome što preumonu. Šta će biti hit sledeće sezone? Ajde, za dame, a i za muškarce, za one koje vole da prate modu. Pa ja koliko sam videla, kod nas baš sam šetala juče i gledala asortiman, bit će dosta vedrih boja, dakle nekih tonova. To su tela, tako? Tako je, tako. Jeste, da, baš je onako optimistična i čovjek se baš lepo osjeća u njoj. Mislim, bar se ja lepo osjećam i mislim da će svaka dama. Malo da izađemo iz tih tamnih tonova koji su bili tokom ove zime i tokom tih zimskih dana. Negde i, mislim, ljudi i sami se obuku te tamnije tonove, veljda se tako i nekako i osjećamo kad je
previše hladno. Tako da će naravno čim grane prvo sunce biti i ove boje, biti one divne rozikaste pude roze boje, biti cvetnih motiva, biti, da, baš ima dosta cvetnih motiva. Biće raznih prekrasnih stvari, da. A može i da se piše vama? Može da se piše, da. To smo napravili jednu zapravo kampanju na društvenim mrežama da se pošalje jedno pisamce na našu adresu pismo@mona.rs. Znači elektronsko pismo. Elektronsko pismo, tako. I to je negde u formi nekih novogodišnjih rezolucija ili tih nekih odluka ili nešto čime ćemo pokrenuti inicijativu ljudi da čujemo od njih šta će oni to ove godine uraditi drugačije. Zapravo od njih želimo nešto da urade drugačije, a to je da za početak i uz taj poklon i uz tu tašnu i uz taj novčanik da ubace možda neku ceduljicu koja će imati neku poruku, koja će imati neko značenje, jer nam uvek nedostaje ta neka suštinska poruka u kojem ćemo saznati mi da smo voljeni, da smo dragi, da nas neko voli, da nas neko poštuje i tako dalje. Znači, ne mora to bude, može da bude, ja najviše volim te duhovite poruke, tako da predlažem da ljudi budu duhoviti, tako je, i da zapravo sa tom nekom energijom i da poklanjaju i da uđemo u tu novu godinu. I eto, očekujem neke duhovite, zanimljive novogodišnje rezolucije na pismo@mona.rs i što je najvažnije, izabraćemo, naravno nisam samo ja u toj grupi, tako je, koja će to da bira, tako da neće samo duhovite poruke biti primarne, već je čitav marketing tim tu. Naravno, ono koje pismo bude izabrano, vlasnik tog pisma će biti vlasnik jedne prekrasne Mona tašne, a bit će još poklanjena što se tiče Mone i na društvenim mrežama. Pratite nas, Modna kuća Mona na Instagramu, Modna kuća Mona na Facebooku. Ima vas, da. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vam. Gosti naše programa. Šta se dogodilo u Francuskoj?